Poštovani gledalci, vi ste na kanalu Put oko sveta sa cecom. Ovo je moje cveće koje sam ja dobila za svoj rođendan. Pogledajte kako su to zaista božanstveni ljiljani u svim bojama. Zaista prelepo, predivno. Ovde je jedna mala kalanholica koju sam dobila u čaši. Vidite kako je slatka, bela. Ja volim baš ovaj belo cveće. Da, i ovde isto takođe imam ljiljane. Pogledajte kako su oni divni. Nežno roze. Ma božanstvene, znate koliko volim cveća. Ovo zaista je cveće, izvor života, šta reći. Ovo su bele orhideje, božanstveno, zaista, zaista. Jako, pogledajte vi kako je to, ovo sa ukusom, zaista birano, prelepo. Za poželjeti, zaista sam zahvalna mojim prijateljima, mojim komšijama zapravo. Ovo sam dobila, ovaj buket, vidite, ovo sam dobila od svojih komšija. Jako sam zahvalna, zaista divno. Želela sam da podelim sa vama. Hvala na gledanju, srdečan pozdrav, kanal Put oko sveta sa cecom. Do sledećeg videa, ja vam želim svako dobro. Prijetno!